Pozdrav svima, ja sam Đorđe i dobrodošli na kanal Lične financije. U današnjem videu ćemo se baviti jednom drugačijom investicijom, znači nećemo se baviti berzom kojom se bavimo većinom vremena, već ćemo se baviti nabavkom solarne elektrane. Pre svega, ideja mi je da vidimo koliko nam kapitala treba, koja nam je oprema potrebna i generalno kakva je isplativost ovog projekta. Smatram da ovo može da bude interesantno mnogima, pošto većina nas ima objekte koji su pogodni za ugradnju solarnih panela i generalno imaju mogućnost da smanje troškove električne energije. Smatram da je ova tema posebno aktuelna i sada, kada država nudi subvencije za nabavku solarnih elektrana, tako da ćemo analizirati jedan slučaj sa subvencijom i jedan slučaj bez subvencije, čisto da vidimo gde smo. Tako da, ukoliko te zanima ova tema, ostani do kraja videa. Proces ugradnje solarnih panela teče poprilično jednostavno i tu nema nekih velikih odstupanja. Možda će biti razlike u redosledu koraka i to će zavisiti od toga koja firma će ti vršiti ugradnju solarnih panela. Ali generalno proces počinje analizom tvoje tekuće potrošnje električne energije, gde će ti firma najčešće tražiti račune za struju u prethodnih 12 meseci, kako bi se videlo koliko tvoje domaćinstvo troši struju, i to izraženo u kilovat časovima. Ovde se uzima 12 meseci kako bismo obuhvatili jednu celu sezonu i kako bismo videli da li postoji neki nagli rast potrošnje u nekim mesecima ili ne. Evo, na primer, ja ću uzeti za pretpostavku da moje neko imaginarno domaćinstvo troši 500 kWh mesečno, što je vrlo blizu republičkog proseka. Takođe, da bih došao do konačnog iznosa računa za struju, pretpostavit ću da je 2/3 struje potrošeno u višoj tarifi, to je ova tarifa preko dana, a 1/3 struje u nižoj tarifi. Kada ovo ubacimo u EPSO kalkulator, link će biti u opisu videa, dolazimo do iznosa od 4.492 dinara mesečno. Nakon što smo analizirali potrošnju, na red dolazi analiza lokacije gde bi ta solarna elektrana trebala da dođe. Ovde se pre svega misli na to koja je orijentacija krova na kojoj će se montirati ovi paneli, zatim koji je nagib krova, da li postoji neki objekat u blizini koji baca senku na krov i sl. Iz neke analize i razgovora sa stručnim ljudima došao sam do informacije da je najbolje da je krov okrenut ka jugu, što je negde i logično, i da krov ima nagib između 30 i 35 stepeni i da je idealan slučaj da nema ničega oko tog krova, da nema drveća, da nema drugih objekata i da je krov maksimalno izložen suncu tokom dana. I polako dolazimo do ključnog dela u našem procesu, a to je planiranje kapaciteta elektrane, što će dalje usloviti koja nam je oprema potrebna i koliko nam inicijalnog kapitala treba za investiciju. Ja sam nekom nezvaničnim analizom došao do zaključka da je za našu imaginarnu kuću dovoljna elektrana od 1,5 kW. Ona se sastoji od 6 panela, od 285 W. I ova elektrana košta oko 250.000 dinara sa nekim dodatnim troškovima. Ja sam na ceo trošak koji je na sajtu proizvođača dodao još 55.000 dinara, čisto za svaki slučaj, jer je bolje da budemo konzervativni prilikom projekcije nego da se posle iznenadimo. U svakom slučaju, ukoliko je trošak manji, to će samo poboljšati naš budući prinos od ovog projekta. Ukoliko uzmemo za pretpostavku da ćemo imati 5 sunčanih sati u toku dana, dolazimo do toga da jedan panel proizvodi 42,75 kWh struje mesečno, a cela elektrana oko 256 kWh mesečno, što je negde oko 50% naše mesečne potrošnje. Samo da razjasnim, broj sunčanih sati uzimam kao prosek za celu godinu, preko leta će biti malo više, preko zime malo manje, ali je ovo neki grubi prosek. I sada, znamo kolika je investicija, znamo koliko štedimo mesečno i sada je vreme da izračunamo koliki je period povrata naše investicije, kao i to kolika je interna stopa prinosa ovog našeg mini projekta.
Ukoliko znamo da je potrebno investirati 255.000 dinara, kao i da štedimo 50% mesečne potrošnje, što je 50% od 4.492, dolazimo do cifre od 2.246 dinara uštede mesečno. I sada nam je lako da izračunamo da će nam se investicija vratiti za 9 godina i 6 mjeseci, što je ipak nešto duži period povrata investicije. Ako uzmemo za pretpostavku da će paneli imati vek trajanja od 15 godina, možemo izračunati internu stopu prinosa, koja iznosi 6,88%, što je za nijansu niže od berze, ali je i dalje odlično sa obzirom da nema toliko rizika kao što ima rizika na berzi. I ono što mi je palo na pamet dok sam radio ovu kalkulaciju, jeste činjenica da sam ja sve ovo uradio, to jest da sam sve efekte izračunao na osnovu statične cene električne energije, što apsolutno u budućnosti ne mora da bude tako. Hajde da vidimo scenario u kojem ću ja uzeti redovno godišnje povećanje cene struje za recimo 2%. Ako samo uzmemo tu malu pretpostavku, period otplate će se smanjiti na 8 godina i 9 meseci, pošto sada štedimo više svakog meseca, a interna stopa prinosa će porasti na 8,86%, što je vrlo dobra stopa prinosa. Znači, nema toliko rizika, a i dalje uspevamo da nadmašimo skoro sve investicione opcije koje se nude nama kao fizičkim licima, što je zaista fantastično. I što je veći porast cene struje u budućnosti, to će naša korist biti veća. I hajde još samo da dodamo ono što je trenutno aktuelno, a to je subvencija države od 50% za nabavku solarnih elektrana. Ukoliko bismo zadržali sve ostale pretpostavke, a nabavnu cenu opreme smanjili za 50%, dolazimo do zaključka da period povrata investicije pada na 4 godine i 4 meseca, a interna stopa prinosa raste na preko 24%, što je zaista fenomenalno. Znači, ko može, neka obavezno uzme ovu subvenciju, zato što nudi odlične prinose, a još plus i čuva našu životnu sredinu, što je zaista odlično sa bilo kog aspekta posmatramo. I eto, toliko o postupku ugradnje solarnih elektrana. Nadam se da ti je ovaj video bio interesantan i da sam te makar malo zainteresovao da ugradiš solarnu elektranu i na svoj dom. Za kraj bih želeo da se zahvalim svom drugu Stefanu, koji mi je pomogao da prikupim i analiziram podatke, a također želim i tebi da se zahvalim na gledanju ovog videa do kraja. Ukoliko već nisi, ostavi like, pretplati se na kanal i vidimo se uskoro u novom videu. Pozdrav!